Platila kaznu od 1,5 miliona evra predviđenu nagodbom sa tužilaštvom, Svetlana Ražnatović će uzeti kredit. Nagodba podrazumeva gotovinu kojom ona ne raspolaže, pa je pevačica čak spremna da stavi hipoteku na vilu u ulici Ljutice Bogdana preko puta stadiona Crvene zvezde, koja će joj, ukoliko viši sud prihvati nagodbu, postati zatvorska ćelija. Ministar unutrašnjih poslova Ivica Dačić izjavio je da je institucija nagodbe koja je uvedena u naše zakonodavstvo po ugledu na neka druga zakonodavstva tek početak primene jednog takvog postupka. Takav postupak bi trebalo da dovodi, osim tih finansijskih sredstava, i do posle priznavanja krivice, optuživanja i drugih ljudi koji su negirali krivicu ili negirali učešće u svemu tome. Tako da ne bih komentarisao samu nagodbu, jer to nema nikakve veze sa Ministarstvom unutrašnjih poslova, a i kada je reč o, pošto se spekulisalo o našim privatnim odnosima, ja zaista o ovoj temi nisam ni sa kim razgovarao, to je deo posla kojim se bave pravosudni organi. Na vest da je Svetlana Ražnatović postigla sporazum sa tužilaštvom objavljeno na našem sajtu stiglo je preko 650 komentara. Meni ovo nije jasno. Ukrala je oko 5 miliona, plaća kaznu 1,5 miliona. Mogu li ja tako? Dobro bi mi došlo 3,5 miliona evra. Evo, lepo kaže jedna moja prijateljica, Ceca na Gajbi, novi reality, da makar zaradi neki dinar, mučenica. Ma da, kome nađu CD sa filmom ispod tezge dobija 5 godina, a kad skrivaš kriminalce, ubice, oružje, pljačkaš državu i ne plaćaš porez, onda nagodba. Ništa, samo da znamo kako da postupamo sa vama kada siđete s vlasti. Jedino je strašno to koliko ste vi svi jadni i koliko vas izjeda to što nikada nećete postići njen uspeh i bogatstvo, ma koliko se trudili. Tako da ona će i dalje puniti marakane, ušće, a vi, da nas ne biste zračili zlom, budite ljubazni pa nemojte doći na ta masovna okupljanja. Hvala. Pa neka to bude od sada praksa. Pozivamo se na Cecin sindrom. Dugujem za porez za stan 150 evra, dam državi 15 evra i odležim u kući vikend pod jakim video nadzorom i sa narukvicom. Ako može za nju, može i za mene. I ja sam Srbin. Pravda je slepa, zar ne? Ukoliko viši sud prihvati dogovor, folk pevačica i njena sestra biće 13. i 14. osoba koja služi kaznu u kućnom pritvoru. Svetlana Ražnatović ima pravo da predloži 3 lokacije na kojima će biti dozvoljeno kretanje tokom odsluženja kazne, a pretpostavlja se da će jedna od njih biti njen muzički studio.